Danas smo prisustvovali upravo nastavku potpune farse u Skupštini, jedne velike pozorišne predstave. Učesnici su svi poslanici vladajuće većine zajedno sa Majom Gojković koja je na čelu te parade. Znači, mi u Skupštini imamo svakodnevno verbalno nasilje koje sprovodi vladajuća većina u Skupštini. Predsedavajući, uključujući Maju Gojković, dozvoljavaju to verbalno nasilje. U tom verbalnom nasilju najgrublje se vređaju poslanici opozicije, uskraćuje im se pravo na replike, uskraćuje im se pravo da odgovaraju na prozivke koje bi same po sebi morale da budu zabranjene u Skupštini. Imate u Poslovniku koji predstavlja pravila govora u Skupštini, imate odredbe koje zabranjuju lične napade na pojedinačne poslanike i praktično sve nasilje koje se dešava i odgovori koji dolaze na to, dolaze isključivo sa strane Maje Gojković i predsedavajući koje ovakvo ponašanje dozvoljavaju Narodnoj skupštini. A onda nakon toga imamo i, zaista moram da kažem, brutalne laži o tome šta navodno radi opozicija. Za poslaničku grupu Dosta je bilo je Maja Gojković iznosila neistine da je bilo ko, bilo koga od nas pljuvao, da smo negde nekom pretili. Ovo su potpune neistine. I onda imamo ovu pozorišnu predstavu u kojoj pokušavaju da se predstave kao žrtve, da prekinu na ovakav način sednicu Skupštine Republike Srbije dok raspravljamo o zakonu o budžetu, je zaista ništa drugo nego jedna velika pozorišna predstava. Raspravljamo o budžetu koji je navrat na nos ušao u Skupštinu, gde su nam dali materijale na način na koji su nam dali materijale. Uspeli smo da se spremimo za tu sednicu i praktično pokušavaju da obesmisle celu raspravu svakodnevno i onda nakon toga i prave ove pozorišne predstave. Znači, svo nasilje koje postoji u Skupštini, sve što se dešava direktno potiče od toga što predsedavajući, počeo od Maje Gojković, pa posle toga i ostali potpredsednici koji vode Skupštinu, dozvoljavaju poslanici vladajuće većine da vređaju opoziciju. Vređaju na najprizemnije i najgore načine. Ponekad se desi da neko iz opozicije i reaguje pogrešno na to. Međutim, moramo razlikovati uzrok i posledicu. Uzrok je uvek verbalno nasilje sa kojim počinje vladajuća većina, koju dozvoljava i Maja Gojković i ostali predsedavajući na toj skupštini. Dalje, ove izmišljotine o modricama i ostale stvari, zaista ovo ispod svakog nivoa. Razlog zašto urušavaju Narodnu skupštinu je to je vrhovno zakonodavno telo u kojem se raspravlja o tome, odnosno nadzire se vlada, raspravljaju se zakoni i pokušavaju da obesmisle tu raspravu, ne bi je sveli na neki tabloidni nivo rasprave, ne bi li zaboravili da razgovaramo o suštinskim stvarima koje su na dnevnom redu i onda prolaze jako štetni zakoni dok se bavimo temama ovakvih pozorišnih predstava kao što smo prisustvovali danas. Poslanička grupa Dosta je bilo će nastaviti da učestvuje u ovoj raspravi, držimo se teme i da ukažemo zbog čega mislimo da je budžet loš, šta bi trebalo popraviti i kako bi stvari izgledali ako građani odluči da se promeni ova po nama katastrofalna vlast za građane Republike Srbije. Ako imate neka pitanja, izvolite. Hvala vam.